Vakcinisanje čitavog sveta protiv COVID-19 pitanje je života i smrti. Lideri zemalja svakodnevno pozivaju na proces imunizacije. Dok su neke zemlje obezbedile i isporučile doze vakcine delu svog stanovništva, mnoge druge još čekaju da im stignu prve pošiljke. Do sada je dato više od 300 miliona doza raznih vakcina protiv koronavirusa u više od 100 zemalja širom sveta. U Srbiji je do 4. maja prema podacima vlade Srbije revakcinisano više od 1 miliona 498 hiljada ljudi. Posle poziva na imunizaciju i sticanje kolektivnog imuniteta predsjednice vlade Srbije Ane Brnabić, predsjednika Aleksandra Vučića i ministara u vladi i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je posle revakcine pozvao građane da učine isto. Upravo sam primio drugu dozu vakcine, odnosno revakcinu, i zaista želim da pozovem sve Piroćance da iskoriste priliku da prime vakcinu. Vakcina je jedna civilizacijska tekovina. Mi imamo negde oko 38% već vakcinisanih punoletnih građana Pirota, što je dobar procenat, ali želimo da dođemo do kolektivnog imuniteta, zato nam treba još neki procenat. Ja se zahvaljujem ljudima iz lokalne samouprave, gde su pre svega Milena i Bojan koji koordinišu ovim poslom, Domu zdravlja i svim ovim divnim radnicima koji uporno, strpljivo, brižno, čitavih ovih nekoliko meseci rade posao, kao što vidite, u savršenoj organizaciji, redu, nema gužvi, svi su i dalje ljubazni, ovo ništa ne boli. Dakle, ljudi, iskoristite priliku i vakcinišite se. Vlada Srbije ne može da sankcioniše građane koji ne žele da se vakcinišu, ali će nagraditi one koji su primili neku od vakcina koje su dostupne u našoj zemlji, rekao je nedavno predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Na svu sreću, Srbija je među najuspešnijim u regionu pa i u svetu što se tiče imunizacije ljudi. Bez ikakvih problema možete dođeti do vakcine. U mnogim drugim zemljama se bukvalno nadaju, bore da prime neku od vakcina, mi možemo da biramo. Mi apelujemo na ljude da se vakcinišu, da budu svesni značaja. Kada sam se sada ja vakcinisao, ja sam zaštitio i moju decu, koja su maloletna ili čak i neki su punoletni, imam troje dece. Dakle, zaštitio sam ih. Tako svi moramo da se ponašamo odgovorno, a naravno vlada pronalazi načine da stimuliše ljude da prime vakcine. Zbog toga su ti punktevi u tržnim centrima, zbog toga i novčana nadoknada. Neki poslodavci čak nalaze načina da stimulišu, nikoga ne možemo da primoramo, ali možemo da stimulišemo. Imunizacija u Srbiji moguća je Sinopharm, Pfizer, Sputnik i AstraZeneca vakcinom. Danas je u Srbiju kroz takozvani COVAX mehanizam stigla druga isporuka vakcine AstraZeneca. Na beogradski aerodrom Nikola Tesla stiglo je 120.000 doza ove vakcine, a uoči početka revakcinacije građana Srbije, koji su krajem februara počeli da primaju prvu dozu AstraZeneca.